Zovem se Pavlović Mirjana, majka sam 15-godišnjeg Andrija Pavlovića, dečaka koji ima kardiomiopatiju dilatativu dijagnozu, lipidnu miopatiju i trombozu. Zdrav čovjek ima 1000 želja, a bolestan samo jednu. I ova stara narodna može da bude još tužnija, ako je u pitanju bolesno dete. Samohrana majka simpatičnog Andreja Pavlovića, Mirjana, ima težak život, koji nažalost počinje od dana Andrejevog rođenja. Pa, Andrej je bio jako slab, bukvalno od rođenja. Ali godinama se to tako vuklo, imao je pogrešne dijagnoze, nije do šeste godine uopšte nije maltene adekvatno lečen i imao je dijagnozu da će biti dete patuljak, onda neku retku bolest krvi i sa šest godina kad je verovatno bolest dostigla svoju kulminaciju, kad srce više nije moglo da funkcioniše bez adekvatnih terapija i svega, on je bio u jednom izuzetnom teškom stanju i tada smo, Boga mi, bili zadržani u Tiršu jedno 3 meseca. Hrabri junak ove priče je, dok su sva druga deca, kako i priliči, bila napolju, igrala se, odrastala na pravi način, dane provodio po bolnicama, zatvoren u 4 zida. Ležao i pitao se kada će njegov život biti, bar približno lep i bezbrižan, kao što je život njegovih drugara. Suočavam se, naviko se, sad znam već šta je to sve, lekove koje pijem i to, tako da mi nije problem, uglavnom, znam. Majka Mirjana skrenula je pažnju na jednu, kada malo bolje razmislimo, istinitu činjenicu. Kad god traže pomoć za bolesnu decu, uglavnom ste primetili da su to majke, da retko gde imate oca, je, pored tako bolesnog deteta. Ne znam da li ste uopšte na to obratili pažnju. Andrej vodi život prepun brige, prepun pažnje oko njegovog zdravlja. Nerasterećen i nimalo bezbrižan. Život kakav nije zaslužio. Ja sam da igram futbal, ne sam se zamaram da trčim. I eto, to uglavnom. Sa decom, pošto ne sam kao oni. I onda trebam da vodim računa, da pripazim, da se ne zamaram i... Bolest, nažalost, košta. Porodica Pavlović u jednom trenutku njihovog života nije imala ni za puko preživljavanje. Bili su prinuđeni da iz njihovog Novog Sada odu u daleko manje voljenu i gostoljubiviju sredinu, na jug Srbije u Niš. Međutim, eto, došao je trenutak pre 2 godine u proleće, kad ja Andriju, znači jednostavno nisam imao više da kupim lekove, platim kiriju 160 evra i ja normalno da nemam šta, od čega. Ni da preživim, a ne da nešto dalje. I onda smo se jednostavno, ajde, bila je moja neka odluka, tamo smo imali kod rođaka stanu sa njima, mislim, sa tetkom i rekao, bit ćemo tamo, bar nećemo plaćati stan i sve. Ja sam radila ovde u Ideji i ovde su mi iz Ideje prebacili tamo u Ideju, međutim, kao nova, kao neko ko nije sa tih prostor, opet naiđeš na neki zid, ne prihvatanja, ne, ni njega nešto nisu u školi posebno baš prihvatali, ni mene tamo. I normalno, kad su se desila ta prva neka previranja u Ideji, počeo su zatvore neke radnice i to, ko će prvi da dobije otkaz, nego onaj ko je zadnji došao i ko nema vezu i ko nije njihov, eto. Njihov život nedavno imao jedan srećan preokret. Dobri ljudi koji su čuli za njihovu nesrećnu sudbinu ustupili su im na korišćenje garsonjeru, u kojoj ih je naša ekipa i posetila. Konačno je došao trenutak sreće za Mirjanu i njenog Andreja. Pa dobro, lep je stan, sviđa mi se i drago mi je što su, eto, ti ljudi ustupili da možemo tu da živimo. Počeli smo drugačije da dišemo normalno, ne znam kako da vam objasnim, baš evo to juče kad smo šetili, ne mogu da opišem taj osjećaj, ne mogu da opišem. Znači, ja sam i u tom Nišu bukvalno sebe lagala, idem ulicom i ne mislim da je to Niš. Bolest
bolesno dete ima samo jednu želju. Pa eto, na primjer, da sam zdrav i da mogu kao sva normalna deca da se igram, da tugam. Na svima nama ostaje samo da pomognemo, ukoliko smo u prilici da to učinimo. I da se nadamo da će Andrejeve želje, koje zaista nisu velike, biti ispunjene.